Filip car i Maja Marinković prešli su u pub prijatelji, te ga je Maja pohvalila. Kako imam divnog groba, rekla je Maja. Kako imam divnog plastičnog groba, ti ćeš umreti od zavisti, kompleksa i ljubomore, rekao je car. Hoću da me izmasiraš, rekla je Maja. Kakav bednik od žene, rekao je car. Hajde mi pričaj nešto zanimljivo, hoću da slušam, rekla je Maja. Devojka koja je bila zauzeta i koja je pričala da voli svog dečka je prodala svog dečka za 5 minuta i to dečka koji je slomio svoju nogu, rekao je car. Zbog ljubavi pokušala sam sebe da prevarim, možda se ti varaš, ali ja ne želim, rekla je Maja. Jao kako si ti poštena i čedna, mislim da mi se brutalno povraća od ovog zadatka, rekao je car. Ajde me izmasiraš jače malo, smejala se Maja. Hoćeš da ti izmasiram, rekao je car. To si već, ja ne mogu protiv svog srca, više strasti ima u našoj svađi nego u tvom seksu sa nekim, rekla je Maja. Ja da hoću mogu da ti imam, rekao je car. Ne želim te, ti si moj rob, rekla je Marinkovićeva.